Dobro večer ili dobar dan, zavisno si kada slušate ovaj podcast i dobrodošli još jedno izdanje naše emisije koja se bavi naravno vampirskim dnevnicima. Ostalo još jako malo do finala, a večeras će o posljednjoj emitovanoj sezoni, odnosno o pilotu originalnih, razgovarati sada već stari dobri sastav, naša draga Ema Radulović. Ćao. I Stanislava Milenković. Ćao. I naravno moja malenkost, ili ti Nemanja Kutlašić, jel te? Pa dobro, ono što smo saznali pre nekih sat vremena je da je The CW izvanično poručio seriju originalni za ovu jesen. Šta to znači, malo ćemo razgovarati u večerašnjoj emisiji, ali naravno na samom početku ćemo da prokomentarišemo taj famozni, dugo očekivani, dugo najavljivani pilot. Pa Ema, izvoli prva, reci nam svoje utiske. Nemam što da kažem, meni se nije svidio uopšte, ne znam zašto su uopšte kupili dalje. Staša? Pa ne znam, mislim, s obzirom da Joey Black radi seriju, nekako mi je previše mi pompezna i to mislim mi se ne sviđa mi se da će se podijeliti likovi, neki će otići u The Originals, a neki će ostati vampirski dnevnici. Znači malo poremetiti koncept vampirskih dnevnika, koji je inače mnogo bolje serija od originalnih, moram da staviti. Naravno. Ali, mislim, nije toliko vaša serija. Ova koja Haley i to način je malo, ne znam, u stilu televizija prezenta i tako to, ili Twilighta, meni je odmah pao na dobro. Očigledno da su nam mišljenja u podcastu poprilično podeljena. Ja sam otprilike kao Stanislava, nisam sad nešto previše oduševljena, ali me zanima šta će se dalje dešavati. Niti smrdi, niti miriše. Pa tako nešto, nisam siguran. Jedino što se ja lično plašim je da će serija kao serija utjecati dosta na gledanost vampirskih dnevnika. Neće, bit će obrnuto, vampirski dnevnici će dotići na gledanost te serije. Ja se iskreno nadam da će biti tako, nadam se da će vampirski dnevnici potrajati još najmanje 2 sezone, jednu će sigurno, vidjet ćemo da li će... Jednu će sigurno, da. Da, vidjet ćemo da li će posle toga potrajati i drugu, a sumnjam da će originalni uspjeti. Jedino što se ja plašim je da je CW malo istrčao sa kupovinom serije iz prostog razloga što znamo šta je bilo sa Kultom koji je otkazan posle 10... Uglavnom CW znamo da se ne libi da uopšte otkaže serije čak i dok se nije emitovalo ni 5 epizoda, tako da vrlo, u stvari ajde da kažem, ali nije vrlo moguće, ali moguće da se tako desi sa originalnim. Ali da je mnogo bolje da kupuju manje serija, a da traju duže nego ovo što oni radi sad. Da, slažem se, zaista mi je žao neke serije koje su me prethodnih 2 godine ukinuli posle samo par epizoda. Lično, jedino mi je drago što su, i drago mi je što su Nikitu obnovili, ako nije zato imao neke velike šanse. Tu jedno što su Plusu boli, ovo ostalo nisam ni stigao da pogledam serije jer sam čuo da su već ukinuti, onda nema ni svrhe da gledam. Pa eto, The Secret Circle, to su ukinuli, mislim, posle jedne sezone. No dobro, dakle, originalni i vampirski dnevnici u jednom, jel te? Glavni highlightovi, ili da kažemo glavni delovi ove epizode bili su to što je Klaus otišao u New Orleans, gde je saznao da je njegova devojka za jedno veče, ili ti Haley, trudnela. New Orleans je naravno grad originalnih, oni su pomogli da se on izgradi, ali su ga napustili pre nekih 100 godina kada je Marcel, vampir koga je Klaus podučavao, preuzeo grad i on sada tamo kontroliše veštice koje ne smeju da koriste magiju, a oterao je sve u kotlake. Naravno, Klaus nije oduševljen time, što smo je vidjeli kada je napao jednog od tamošnjih vampira i time prekršio jedno od pravila. Da, ja moram da kažem da je Marcel poprilično slavljena, a meni su najbolji delovi epizodi bili laženi scene, dok se lažen koji je bukvalno bez mane. Da, dobro, dosta je bilo dobrih scena sa Elijahom, slažem se. Dakle, pošto je očigledno da će originalni da se snimaju, činjenica je da nećemo vidjeti nešto njih u narednoj sezoni. Šta mislite ko će biti novi zlikovac vampirskih dnevnika? Tako misliš, vampirski dnevnik? Silas. Ne. Pa da. Sada najverovatnije, zar ne? Na početku smo vidjeli da Salvatore braći dalje muče Elenu, a posebno na kraju epizode smo vidjeli da planiraju da malo krenu jače sa tim mučenjem. Također i promo koji najavljuje sljedeću epizodu je
sličan. Šta mislite, da li će to izaći na dobro? Ko će prvi da Naravno popusti? da neće, to ništa ne izlazi nikad na dobro, tako da... Ko će prvi da popusti, Elena ili braća? Ja ne znam i ne želim da znam i to što se bude desilo, to će vjerojatno da bude jako loše nešto, tako da s obzirom se bliži finale, ne može bude dobro sigurno. Ne znam, meni samo bilo čudno što kada je Elena rekla kao vidjet ćemo ko će se prvi sloviti, ja ili vi, ona se tako vidno krenula prema Stefanu. I se mogla se okrene prema Damonu, ali nije što ona krenula prema Stefanu. Kažem da mi mnogo, nekako nedostajali su mi likovi iz vampirskih dnevnika u epizodi, baš. Brate, mnogo su mi nedostajali. Da, i još čekam sad sledeći period da bih zapravo gledala vampirske dnevnike. Da. Pre nego što završimo ovaj podcast, da se zahvalimo na komentaru na prethodni podcast Elena Forever i samo kažemo da ja i Staša, da razliku od Eme, obožavamo Caroline i nadamo se da će završiti Klaus i Caroline. Da. Emma mrzi Caroline. Ja sam da kažem da je Saša zaplakala kada je Klaus ovaj epizodi pozna Caroline i rekao neđine reči. No, izgleda da naša draga Caroline ima konkurenciju, sudeći po... kako se zvala ona devojka? Clarissa, tako bi? Da, ona konobarica iz kluba. Ako sećate, mi smo pisali na sajtu da je moguće se prijaviti neki novi ljubavni internet za Klausa. I pripostavljeno će to biti ona, jer imali su pak neku moment u ovoj epizodi. Ali ja potrebno na kraju poznat Caroline. Ja sam tim Caroline. Da, što je divno, slažem se divno. Mada mi je bila i lepa scena između njih dvoje ispred slikara. Da, zato što ona baš rekla onako Klausovu dubinu. Da, i on je za malo zaplakao. Mislim da je to utjecalo na njegovu odluku da na kraju ipak prihvati Hayley i prihvati dete koje je njegovo svoje dete, jel te, još ne rođeno, ali ima vremena. Da, moram reći da kad je rekao kao every king, šta bi še rekao? Svaki kralj zaslužuje naslednika. Da, nešto to pojavljeno. Znači, tako bilo, znači, kičansko i knjizi, ja ne znam. Ne, baš mi se bilo. Mislim da je početno cool, i mislim da svako kako je izveli. Jedno je sigurno, to je da ne znam za ostale, ali dobro, mene zanima šta će se dešavati. Pa da, i mene. Dalje? Ja mi isvjetovala, ali ipak su napravili neki početak koji i ostaje su uz... Relativno je okej. Relativno je bila okej, pilot epizoda nije bila sad nešto na wow, da kažeš da ću sad ja jedva čekati oktober zbog toga, neću više čekati zbog vampirskih dnevnika i molim Boga da usredsrede da su usredsredili sve svoje kreativne sposobnosti da naprave pravo finale kako zaslužujemo. Pošto je, kao što znamo, ako pratite naš sajt, snimanje vampirskih dnevnika 4. sezone je zvanično završeno pre 2 dana. Ta epizoda će biti emitovana 17. maja, 2 sata posle ponoći, a naravno naš sajt sprema specijalnu emisiju uživo za to veče. Znači, do kraja vampirskih dnevnika ostalo još 3 epizodice. Dobro. Što se tiče ovog podcasta, kratko ovako traje jer originalni su, ako gledamo kao pilot, niti možemo sad dalje da pričamo o tome šta će se dalje dešavati, niti možemo dolazimo u neke rasprave o tome šta se desilo u ovoj epizodi, jer smo bukvalno upoznali par novih likova i vidjeli šta se dešava u New Orleansu. I nisam poduševljena nijednom. Očigledno nema ni uopšte oduševljena time. Kekova je originalno samo tako. Dobro, sad vidjet ćemo šta će se dalje dešavati u originalnima tek u oktobru, ali mislim da svi sa nestrpljenjem čekamo sledeću epizodu vampirskih dnevnika, pošto se po promu učini da će biti brutalna. To bi bilo to što se tiče ovog izdanja naše emisije. Nama je ostalo da vas pozovemo da pratite naš sajt, pratite nas na Facebooku, na Twitteru i naravno na YouTubeu gde objavljujemo sve promo i sve klipove vezane za vampirske dnevnike. Pa hvala vam što ste pratili i samo da komentarišite podcasta, mi ćemo se dogovorimo na svaki vaš komentar i čujemo se sad.